Hvala vam što gledate Glory Days. Dok se devojke tresu od treme, danas smo ih doveli na jedan izazov koji nikad nisu radile. Realno, svuda su vas vodili, ali na fudbal nisu. Otkud ti znaš da nas nisu vodili na fudbal? Ne možemo ti sad reći, ali jesu. Jesu, nije niko. Ne, nego nas. Predstavi se. Šani, svi te znaju. Predstavi se, tebe ne znam. Ovako. Evo, ovo smo mi zamislili. Mi smo postavili našeg najboljeg igrača, ubedljivo najboljeg, to je Moca. On će se boriti protiv vas dve. Znači, zato što je Momčilo 2 metra, ja pola metra. Da, Momčilo će šutirati 5 puta, a vi ćete sve to raditi duplo. I onda na kraju brojimo ko je dao više golova. Znači, 10 puta moram da šutiram. 20. I više. Znači, šutirat ćete penale. Noga će me zaboliti. E, čekaj, izvini, tebi je lepša ona strana, jel možemo da se zamenimo? Ne možemo da se zamenimo, molim te vrati njene komplekse na mesto, ajde. Ovo ostavljam u klipu da bi komplekse bili na mesto. Subscribe se na kanal i uživajte u videu. E, znate što radimo? Ne. Ne? Ne. Šutiramo prvo penale, šutiram ja prvo 5 penala, pa onda vas 20. A šta su penali? Šta mi se pitala sam to kao dete, nisi čuo... Da, pitala. Znači, staviš ovde loptu, zaletiš se propisno i daš gol. Propisno, što ti znači propisno, što ako se zaletim nepropisno? Onda ne računa se penal. Da, računa se. Može, Kukano? Ajde. On brani! Može jedan, može jedan. E, ali ja vas neću puštati. Mene ne zanima ništa. Ajde, dobro. Znam, ti si muštati. Mi smo stoku postavili. Trebali smo meni, zašto kao ja sam najgori. Sorry, ja najgori protiv njih dve zajedno. To je trebalo da što kažem. I posle se pita što nikad ne bih bila s njim. A kada se ja pitao? E, uvodimo ti pravilo, Moco. Svaki dan više puta. Moco, uvodimo ti pravilo, ne može tako. Svaki tvoj šut, svaki tvoj penal mora bude nešto. Petom, panenka, aha, nešto. Evo, nek se prvi važi, jel možeš? Prvi se važi. Prvi se važi. Sada dalje biraj šta ćeš. Ne možeš da šutiraš obične penale. Ajde. Ne mogu obično. Možeš da šutiraš gore u desni ugao. To može. Izvinite, mogu da pitam. Levu nogu isto mogu. A mogu ja da branim Biljane, a Biljana meni? Ne. Pa vidit ću posle vašeg prvog sudara. Jel može? Ajde. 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 Da. Moca levom nogom. Golman se ni ne trudi. Golman se ne trudi, to se vidi iz aviona. Ovo je bilo, vidi. Ko se ne trudi? Golman. Ja želim promenu golmana. Mislim da je bilo nekih dogovora. Savez nije zadovoljan. Šta bi mislili da je ovo namešteno, a? Da, mislimo. Samo što Kukić nema ruke, to je namešteno. Brate moj. Šta ti sad, šta ti sad? Uuuu! Uuuu! Bravo, Mati, bravo. Da li promašio? Da, tri šuta. Ali ovo je wow. Imaš dva gola od tri. Šta li sad zamislio, ovo me zanima. Bolje da si pijen, nego ti vrat. Teško je sad. Sad moraš smišljaš. Ovo ćemo nazve od napred. Oli, zar nam ovo nije malo daleko, ili ćemo moći mi malo niže da ispravimo? To je penal, posle ćete... Bliže, bliže, ne niže. Pa niže, kao niže golu. A je, stoji, znao je tačno. Sad, devojke, stani, stani, stani. Tri je, koliko? Dva? Dva je dao. Dao je samo dva gola. Imate deset šutera. Imate deset šutera. Realno možete dati. Čekaj, zar nismo nas dve obe protiv njega zajedno? Da, zajedno. Čekajte, na 10. Mi moramo same da damo 3. Da, morate 3. Same nas dve moramo damo. Idemo, Vanja, da damo odmah ta 3. Idi probilet. Muško carstvo, bratstvo. Alo, ne može. Molim te, molim te, nemoj da me žene... Ako me žene pobede, pa neću moći se vratim u kraj. Ja ću da navijam. A gde mi je ono za navijanje? Vanja! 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 Ovo moj liderstiša. Vanja! Opa, dobro je, prvi nema! Ovo bi bio gol, ovo bi bio gol, samo da je išao u gol, ovo bi bio najlaganiji gol. Moco! Neću se otrčiti, neću se otrčiti. Spremi se, Bato, ovo ti se... Brate, ako izgubiš u njih, znaš koja će problem da bude? Svi će ti se smijati. Smijeći ti se cijel YouTube. Već su problem. Devojke koje nikada nisu... Sedi i ne sabotiraj protivnika, sedi. Vanja! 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 Kuki! Bravo! Tovari Momčila, bre! Ne, on ima jedan šut iz dva. Tovari! Jedan gol iz dva, šutar. Jel mogu, jel imam neki znak svoj, kao? Ako budem izgubio, da, mali, može, Ronaldinho. Pića Maksić. Draga, u koji ćeš klub posle ovog videa? U teatru. Posle Vanja, kad pusti... U Juventus, kako se ne preskaču svijetu. Alo, kad pusti Aleksandru Prijević i kao. Plus 3 today. Treći šut, jedan gol. Bravo. E, sad ti moraš bocu ili... Hoćeš ja golmana nešto da zamajavam? Ajde, ti se na gumi. Ajde, ajde, op! Vanja. O, nije, pretvarao se. Pretvarao si se. Ne, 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 ovo je... Pretvarao si se, nemoguće mi je sad, ovo mi je sad nemoguće. Moco,
Nema veze, pobeđujemo, bitno da pobeđujemo. Nema veze, stani, imam nade još, nerešeno je za sad. Voco, da tebi olakšamo vana, evo ti pijane naočare. Aj, posle s tim naočarima. Kuki, bravo, sine, ne daju više nijedan. Ovo si tako dobro šutnula. Ovo je četvrti šut bio. Još jedan. Vanja ima još jedan i onda Biks ima pet. Kuks, bravo. Bukvalno sam bacila loptu u šaku. Čekaj, šta ti je? Tebe tuko bivši dečko, šta je s tobom? Ja bacim kosu. A što si ti se sad tamo u mog dečka odmah preorijentisao? Ne, ne, otko ja znam koga, ja sam rekao bivši. Čestitajte mi. Ajde, čestitajte mi. Tamo ti. Ajde, dođi ću ja. Dođi ti, ajde. Upadajte svi ovdje. Čestitajte mi. Čestitamo ti. Već si izjednačila sa mocom. Šta očekuješ dalje? Bravo, Kuki. A daj, neću! A neću, bre, neću! Evo, vidiš. Neću te, bro! Hvala sam, ja sam ostavila Drago i da bude... Ostavila sam Drago i da bude nerešena, onako da se zbuni, da mi malo bude... Pa, ne znam. Neću da se važi ovo. Ma, važi. Sini ponavlja, ali prati Biljana ono. Dobro, da ima dalje. Ja, ako mi je puko nokat na nozi, danas sam ih radila, ubiću vas ću... Platit ćemo nove. Inače, Drago, nisi dobila... Pa, inače, ne zove mi ja Draga, Moca je zove Ljubav, ja Draga ona zove sve, pa zato. Ne zove mi ja Draga, Moca je zove Ljubav, čisto da znate, ja ću... Ali oni zove, ali oni kiti, ne znaš šta je. Mene niko ne gleda, niko me ne podržava, ali dobro. Pratili? Nije daleko. Hoću kažem, ne zovem ja Vanju Draga, kao, uvek, nego ona sve ljude zove Dragi, Draga, i onda zato sam ja poprimio to, tako da Draga. Ali sam ti Draga. A kad Moca kaže Ljubav, to znači. Mi već gubimo. Tri ništa. Draga, moraš malo da se zaletiš, ona s pozicije pucavio. A znaš, zato što me bole prsti, moraš se zaleteti. Kaži, Vanja. Moraš se, Draga, odavde negde. Nisam. Ona i se ne važi, 2-2 je. Ti se ruče se važi. Ovo ne može da se važi, on nije go. Napišite u komentarima. Ono ne sme da bude go. Ono je kopča tako. Kako je ošto? Ja njemu prvo ili... Treba da ju objasnimo da unutrašnju, jer ovako... A čekaj, smo mi pobedili odde. Mi smo možda svekako pobedili, što se nervira. Dobro, evo, pravo si, priznam, Moco, izgubio si. Moco, izgubio si. Izgubio si ovaj izazov. Vidiš kako je bolje odmah. Da, ali dobro, pobedile smo, svakako. Ništa. Jeste. Savez priznao. Dobro, sad igramo slobunjaki. Sa živim zidom. Sa živim zidom. Sa živim zidom. Okej, devojke, prva runda, neočekivano. Pružam ruku. E, neću da igram kao prva runda dobijena, nego je razlika. Draga! E, a sada? A, ne, nema se slobnjaci, nema sa... Pritisak je žao što nismo ti... Ne, naravno da nema sa živim zidom. Hoću ti ja sa živim zidom i bez? Može. Ajde. Ko je živim zidom? Beži. Beži pijena na očaru. Šta je, šta hoćeš od mene? Vidiš što je došlo kao, da se... Ništa, šutiramo slobunjake. Kamera vam je ovde, kamera vam je gore i kamera vam je ovde. A, ugrebala se. Evo ovako, Moco, šta? Penali, pet slobunjaka. Dođite, devojke. Jo, izvini, Đota. Izgubi. E, može? Jedan se preživao. Ljudi, a kako ćemo mi odavde? Lakše ćete vi. A znači mi igramo sad iz auta. A nije za auto, to je slobodni udarac. Kako misliš iz auta? Iz kola! Uuu, bravo, Moco! Znači... Ne za TikTok! I onda ono da se... E, a čekajte, jel dobio neki poen? Ne. Nisam. Eto, nemam biljan ti kao da smo ti ja perfekcioniste. Au, bre! To je super, znači mi možemo nula i pobediti. Koliko, tri ništa? Moco, vidi, Vix je stala ispred mene, nije da se žalim. No, Biljana, stvarno. Kurac. Nije dao ništa. Kako, pa ko pogleda? Ej, pa ovo! Sam ti rekao. Sam ti rekao. A je, najbolje ste pogledali za ovo, sine. Da, nije. Tako morate mi da šutete. A dobro, Vixi može biti savjez, ona je sredna. Opa! Šta radiš? Šta radiš? Stativam. Jedan, kako nula. Stativam? Nije dva. Tebi nije ništa. Može jedan, možda da ti se prihvati na lepoč. Dva od pet. Ne može, mamčela. Bravo. Ajmo sad i za devojke. Kako ne može? Što ne može, Vanja? Molim te, samo jedan. Ali kako kad sam dao dva, ne razumijem. Nisi dao dva ljubavi zato što si vamo ispucao, udarilo je stativu. Ćao. Prvo ono gore prečka, a prečka je ušla u gore. Neću da se raspravljam uopće. Neću da se raspravljam, to je pod jedan. A pod dva, za onaj prvi golman zažmurio za sekund. Upao u hibernaciju. I kao, golmane, imaš li nešto da kažeš u svoj odbor? Hoćeš nas pustiti, barem da. Ja sam zažmurio, šutaj mu pala roletna, nemoj da me zajebava. Pošto je Moca šutirao odavde, a to nije realno da oni šutiraju,
imat ćemo damo, evo, odavde. Može, može. Odavde, bez živog zida, imate 10 šuteva. Je li vam lakše sa sredine ili odavde? E, i da, možete se dogovoriti. Ako mislite da je Vanja bolja, Vanja može šutira 8. A ti 2. Ajde 7, a ja 3. To se vas vede. Ajde, to pusti. 7-3. Vanja, tvoji 7 šuteva. Ajde, ćeš draga, jo, neću da me ti u stvari ajde, prva budeš, da me posle pressing napraviš. Da. Kuks, miran si mali, jeda ništa. To je to, i da napišu koje boljim. Biljana, ne zahvataš. Da, to je sve. Što ne mogu od sredine, ne razumem. Stavi na sredinu, stavi gdje god hoće, samo u toj liniji. A isti ti zjavo. Jesi dala neki? Ne, nije, jedan man, tek je jednom šutnula, to je jedva došlo do gola. Može Kuki sedne, pročita novine. Znaš šta bi trebalo, ja bi pucio još malo. Da, i ja bi. Da gurneš. Ma, ne zanima me ništa, hoću da dobijem. Neću da me... A, brate, svoj Kuki će... Palac me boli na nozi, joj, joj. Biljana. Zna nekad neko Vanči. Da, mama i tata. Kao onaj reper Vanki. Mama i tata. Vanjola. Vanči. A zašto zastaneš pred loptu? Stala je. Vanja. Ona zaletala kao. Ovo je bio najbolji šut. Zato što mi se počela na vreme da trčim. Ne znam da vam objasnim, imam neku svoju perspektivu toga svega. Aha. Oni imaju svoju računa. Svi imaju jednu, ali imam svoju. Ti postaviš na papir kako bi to trebalo izgledati. Ja radim geometriju pre samog udarca u svojoj glavi. Ne odgovara mi uopšte ova percepcija da mi lopta stoji tu. A gde ćemo onda? Koju ćemo percepciju? Ništa, hoćeš ti od ozgova šutiraš? A mama mi iskreno boli palac. A, hoćeš visine da šutiraš? Da. Pa ubija me palac, čuti, ako mi pukne nokat, ubiću ih. Kuki, otvori stopa, čekaj, šta što od njoj znači? Opa! Pa to! Čak nije ni loše izgledao, vidi. Da, da se ne dva od dva, ali dva gola i ti dva gola i opet si u kanalu. Znači, one, vidi, one imaju još 6 šuta. A, da smo pobedala. Nije, niste, sad si izjednačila se. Vidi Roberto Carlos. Bravo, Kuki! Ti mater malo. Sad se baš potrudio. Bravo, sine. Vanja, promeni ugao, sad će samo da čuo taj. Ne mogu, boli me palšć. A Čale navija sve vreme protiv tebe. Pa, kako i uvek, pa ja kad sam šutiram, on navija protiv mene. Dobro. Jebi ga, brat. Takva igra. Ne volim je ni ja. Ne volim je ni ja. Što smo moćo, što smo poslali tebe koji si najbolji protiv? Prvi su mene koji su najbolji. Vidiš da i ni ja ne mogu da pepelim. Jo, ovo je tako malo falilo. 6-2. Još jedan šut imaš, sine. Draga, imam još jedan i time ga prestižem. A ako ne, onda ti ostavljam da ti to sama uradiš. Ajde. Sve sad se mi gleda. Molim te, Kuki, brate. Sad može lepo da podigne, sad može lepo podigne, izduvana je. Kuki, tvoja, bravo, mali! Na tebe red, ajde, ungas. Mogu ja odavde? Možeš, Biko, dakle hoćeš. Eto, ali to ti je tu, to ti je tu. Ovde, a? Rokaj. E, kako sad? Bravo! A baš sam dobro šutnula. Jesi. Ali on baš bolje uhvatio izgleda. Neću da se igram. Vidiš, moca, sam bio u pravu da treba izdolati. Boli me palac na nozi. Loše po tebe. Šta će? Malo izmasiraj. Palac. Da, da. Biljana, malo više. Teško je ovo, iskreno. Ne, ne! Bravo, Kukano! Toliko sam loše trčala. Biko, imaš još jedan šut? Pa imam još jedan. Ljudi, realno. Ajde, ajde. Top. Ovo je za pobedu. Ne, ovo je za pobedu, brate. Ne pišu mi pravila. Čekaj. A, zezo. Prengu. Pobedila je. Izgubio si dve za redom. Da, da, da. Moram priznati da mi je stvarno malo izgledao kao da vas je pustio. Nije nas on pustio, ne, ne, ne. Malo mi zelo i moj prvi i ovaj sad zadnji. Pa nema šutira sa 6 metara. Ili regularno još šutirala. Nekom ćoškom. Dobro. I treba da šutnete tako da ode na drugi ćoš. Ne, to je korner. Ne, draga, izvadili su ovo, ovaj đavo ovde, vole i je verovatno odbojka neka. Ne, ne, ovako, Moca baca sebi. Ne, ne baca sebi, baca mi Čale. Čale baca u mrežu. Lopta se odbija i Moca mora da je poklopi i šut. Ali, znaš, da, moram ovako da šutim. Da, ali tebi će baca Vanja, tebi će lakše. Baca te Vanja. Ti misliš da će mi biti lakše? A meni će da baca Biljana. Evo, bacit će ti, bacit će ti Čale. Čale, Čale neka baca. Bacaš ti. Ne, Čale svima baca, to je. Čale svima baca. Opalan, sve nešto meni ovaj klip zanimljiv. Ajde, ali može? Može, devojka? Ajde. A, pa nisam bila da treba i da ubacimo u gol, ja sam mislila samo da šutimo. Koja bi poenta bila? Hajde, jedan išta. Ja sam mislila i... Jeba, to ubićemo gol, man. Dobro, ti šutim. Ja sam mislila da je poenta samo da šutnemo. Ne, nije. Morate da date. Što smo bliži... Ože, ušla! Jedan. Bro, te Čale, gol manje pipnula. Za momčela. Kako to veze ima? Ima.
Ovo je tvoj dečko, to je ovaj tvoj moci će da sruši ovu. Ovo je gol. Što ti meni u ovo bacaš? Pa malo pre nisi rekao da ćeš u ovo. Jeste. Kako misliš? O to? U to? Neću u to. Ajde, ne znam da li ću u to. Nešto mi to ide previše nisko. Ne znam. Ne mogu sad da se odlučim, sad mi stvarate pritisak. Koja noga? Ova. Draga, ti si takav talenat da je greota što je propao. Otera ptice. Ej, Moco, u ovom izvom možda pobediš. Da. A dao sam jednu. Ajde, ovaj jedan ga pušta. Sad kad je video da sam ja utrgao u plafon. To bi bila prava priča. Da, kada... Ajde. Da, prvi god... I onda si jednačila sa mnom. Moco, šta ti misliš o današnjim takmičarkama? Ma, katastrofa su generalno, ali okej, mogu da šutim loptu, realno. Nisam očekivao. Očekivao sam da će biti ono... Da ne mogu da je pogodi iz voleja, da ne mogu da je pogodi. Da, dobro, okej. Okej, stvarno. Jedan u deset. Treći šut, ajde. Ja ne znam ovo. Ljudi, ja ovo ne znam, ja ne znam. Brani Kuki, imaš je! Oću, sklonimo golmana s gola. Ajde, Kuki, skloni se s gola. Sklanji se, Kuki. Banja, moraš da pogodiš gol. Ajde, golman pijene nađe. Nemo pijene nađe. Hvala. Od sada golman nosi, to jest Kuki nosi pijene naočare, ne znam šta možda vidi s njima, ništa. Ajde, Cale, ajde. Golmana jedino mogu u glavu da pogodim. Ajde, Banja, samo na gonik ide. Kako to budem na napred nagnuta, ne kapiram i dalje ništa. Pusti, ona zna. Dala go! A Kuki! Bravo, Banja! Kukćem, bacio se moj brat. Ali Kukić, ja ne mogu. Možda će ovdje ide Biksi. Dobro. Ja sam boravio da on ima pijenak u što radi. Pijenim, da. Ti si dala ideju da se ne pomeri s gola, samo da znaš. Pa nisam znala da može s ovim pijenim nogom. Ne znam. Joj, ljubi nogicu. Dragi, ne udari nogicu na gola. A je, zato u John ljubim, a? Šta to liči? Bravo! Biko! Njao, bre, ovaj golman. Bravo! A kao nas dvoje, a njih dvoje kao... Ne, ništa. Zagrle si kao... Ovaj video uopšte nije čudan. Ja tebi uvati list od noge, kao oni si kao... Vez. Četiri. Ovaj uzo nogu ovako, podiga. Jao, jebi ga! Eto. Eto je Kuki. Ajde, tri, četiri, sad. Ljudi se nije pomoda. Evo da vrati, da se krenje. Ovo se ne važi. Eto. Tri, četiri, sad. Jao, Kuki ću mrša tog. 53 ugao. Sve tvoje mi je pravo. Gazi ugao, pa ja gazam loptu prvo da šutnem, pa onda gde ode. Trbije na sebi, razumeš? Ti moraš da opravdaš ovu zemlju, ovo je za ceo Balkan. Znači, sada pun gaz, ajde. Jo, velika odgovornost je na meni. Koliko si puta šutnula si? 10, ajde. Dragi, vodi ti svoj život. Dragi, ja sam tvoj život. Godim te valjda. Niko da snimamo sapunicu, neko da ste provalili. Da, ono španska, najodvratnija je tebe. 3, 4, sad. Jao! Jao! Najgora si na svijetu! Još jedan bonus! 3, 4, sad. Jao, prije! Bravo! Sad idemo na produžetke. Ne, pa jedan. Šta jedan? Pa ko je dao gol? Ko? Nisam izgubio, jedan su dale. Ja si izgubio. Ajde, ne zapakaj. A dobra, ajde. Moco, pazio. Jao, što si se prezvojio? Protiv svih nas koji smo igrali futbol i ono znamo da igramo, ti si pobeđivo. Dobro. Sad si protiv njih dve izgubio. Dobro, uništili smo ga. Uništili smo ga. A dobro, jedan sa mnom. I šta kao, to je to? Bilo nam je dosta olakšano. I to je to? Da. A poklon? A šta želiš? Imaš mene kao poklon. Znači, uglavnom, klip vam je gotov ovdje sada. Ja ne znam da ću da... Ma ja sad da izlazim iz klipa. Ne, draga, ne možeš da izlaziš. Zašto ne mogu? Zođi ti iz klipa, šta ćeš ti ovdje? Gubitnici nam ne trebaju. Neću opravni da se družim s njim. Sada ćemo mi zapravo da preuzmemo u Glory Days kanal. Mi smo Glory Girls, ali dva. Znači, imate već jedne Glory Girls.
kopa? Malo li je? Malo li je? E, a vidim ja tako neke... A da, to su sve kopačke. Ne znam da li da pokupimo nešto. Skrabica, kao, volim vas gordes. Da mogu da pokupimo.